Emisija Šetam i pričam uživo sa gradskog trga u Jagodini. U toku je Jagodinska novogodišnja čarolija. Na ovoj improvizovanoj sceni je Đorđe Milanović, violinista. Sledeće razgovor sa njim, ali da ga poslušamo malo kako svira. Pozdrav za daleku Australiju, za Dragana Zarića koji nas sada gleda. Da li nas dobro čuje? Nadam se da nas dobro čuje. Da ova lepa muzika dopire do njega. Evo sada, Đorđe će završiti, pošto je i danas već i završena njegova svirka, ali zato nastavit ćemo razgovor. Đorđe, evo samo tako lepo da ovaj program uživo, tako da možeš da se snađeš. Đorđe, ja te znam kada si snimio onu, kažemo, prvu kasetu, a to je bilo od 3,5 godine ti se baviš muzikom. Tako je, praktično sa 4 godine sam krenuo u muzičku školu, sviram violinu od tada, sada imam 31 godinu, završio sam muzičku akademiju, bavim se obradama popularnih pesama, ali i studijskom muzikom, filmskom muzikom, i evo, dala nam je lokalna samouprava priliku da nastupimo ovde i mi koji nismo na televiziji svaki dan i da malo se povežemo sa građanima i ulepšamo trenutku. Đorđe, i ne patiš nešto mnogo što nisi na televiziji? Da, pa bilo bi lepo da se na televiziji reklamira i da se pušta to što je kvalitetnije. Ali sad trenutno kakva je situacija, ne žalim nešto pretarano što vidim. Evo, to je otprilike nešto što si ispričao od 3,5 godine, pa evo koliko sada imaš, 31 godinu. Da. Završio si muzičku akademiju, odsek viola. Viola, da, ali sviram i violinu sve vreme od malena do sada, naravno. Jedan i drugi instrument, ali viola mi je glavni. Stacioniran si ovde u Jagodini, tako? U Kočinom selu, na dedinom imanju. Tu sam, već 5 godina sam tamo, inače blizu je grad, tu sam stalno. Ništa ti ne smeta da i ovde, pošto si, ajde da kažem, u Srbiji, radiš za nekoga ko je mnogo daleko? Pa, naravno, muzika je odlična što se toga tiče, zato što muzika je svetski jezik, svi razumeju violinu, svi razumeju muziku i pesmu, tako da mogu da sarađujem i sa našim ljudima, ali i sa ljudima sa strane, što mi mnogo znači. Imaš 31 godinu, ajde, profesor se postoji mnogo ranije, jel imaš interesovanja da svoje muzičko znanje preneseš drugima? Naravno da imam i to i već i radim, ali trenutno to ne radim u školi, ali sam radio i u osnovnim školama već prošle i pretprošle godine, tako da ko zna šta će živo da donese, uvek sam otvoren na razne mogućnosti. Da. Rekao sam da si prvo javnosti bio poznat kao izvođač pesama. Dobro, posle sve to uslodilo prirodnim putem, mutacija glasa i sve to. Da li bar zapevaš za svoju dušu, Đorđe? Možeš li da zapevaš one pesme i da modernizuješ one pesme koje si pevao pre 27-28 godina? Pa dobro, ja kad sam bio mali pevao sam dečiju muziku i RTS je izdao moj CD sa pesama koje su pisali poznati naši srpski pisci, tako da sam tada pevao te svoje pesme kad sam bio mali, a sada za svoju dušu kad je tu neko društvo ili tako nešto, ali uglavnom me teraju da sviram, tako da najčešće sviram. E, Đorđe, toliko mi je drago što smo se videli posle, mada sam ja umeđu vremenu, ali ne bih te uopšte prepoznao da nisam video violinu, da nisam video tvog oca ovde, Ljubu. Povezao bi da je možda to da je to Đorđe Milanović, ali on mi je i pomogao. To je onaj mali što ti je gostovao u Radio Jagodini pre 20. Eto, vidite, i nas je muzika opet ponovo povezala i to je najbitnije. Đorđe, hvala ti lepo. Hvala. Mi smo zamislili da to bude kao prvo razgovor, pa onda tvoj nastup, ali mi smo išli nekim obrnutim putem. Dobro, svakako smo uradili. Svakako. Hvala ti lepo, provedi lepo novu godinu i puno ti uspeha želim u muzici. Sve najbolje svima koji su slušali. Bio je to Ljubo Milanović, violinista iz Jagodine.
za emisiju šetam i pričam.